Doniš. U pozorištu Lutaka u Nišu, bivši predškolci, pripremili su predstavu za svoju vaspitačicu koja odlazi u penziju. Odabrali su zonu Zamfirovu, koju su sinoć premijerno izveli, što je ujedno i prvi put u Nišu da se umjesto poklona vaspitačici daruje predstava. Zoran Radenković, pa čujmo i pogledajmo. Zorane, dobro jutro. Ovoga jutra iz Niša jedna lepa priča. Vaspitačica koja je čitav radni vek provela sa decom, pripremajući razne predstave za roditelje, za ovaj grad, dobila je od svojih mališana, koji su sada i veliki, jedan neobičan poklon. Za odlazak u penziju Ceca je dobila predstavu. Pre svega, možete li da nam kažete otkud ta priča kod nas u Nišu? Pa, znate kako, ideja je bila, pošto sam ja mnogo radila projekta u svojoj karijeri od 4 decenija, da koleginice meni priredi jednu predstavu. Međutim, deca to nisu dozvolili, rekli su da žele oni da mi poklone predstavu, a naravno ja poklanjam našem gradu Nišu. Oni su glumili tu predstavu kao predškolci, pojedini. Nismo mogli da nađemo sve glumce i sada prosto moram da kažem da imaju dramsku igru. I nije po prvi put da budu na sceni i mislim super su to odradili kao veliki i kao mali. Prvi put čini se u Nišu da mališani ovako daruju svog vaspitača. Pa jeste, znate, ja sam svoj radni vek obeležila pored edukacije dece i stotinah predstava. Između ostalog sam radila i državni projekat Milanski edikt, gospođu ministarku, zonu Zamfirovu, znači sve književna dela, to je bio profesionalni izazov kao sada i ovo. Tako da je nama bilo lako da se upustimo u ovu avanturu dramsku i da to bude na neki način, meni je to najdraži poklon od moje dece. Nema tog poklona koji bi me usrećio za odlazak u penziju, osim njihove predstave. Zona Zamfirova. Da, zona Zamfirova. Ko je birao? Pa deca. Deca. I predstava je jako teška. To je mukotrpna misija, ali plemenita. Zato što su oni morali prvo da ovladaju staroniški govor, zatim scenski pokret, zatim scenografija, kostimografija. Sve je moralo da bude autentično. Znači, nije mogla nikakva improvizacija. Zona ostaje zona. I ono što je zanimljivo, vi ćete dobiti predstavu, a ono što ste vi dobili od svoje dece, darujete gradu. Da, gradu Nišu ja poklanjam. Predstava je nenaplatna, to je jedan poklon mom gradu koji ja mnogo volim i u kome živim i deca meni, tako da je to nešto simbioza. Oni meni, ja našem divnom gradu Nišu. I vaša priča se ovde ne završava. Odlazite u penziju, ali i dalje ćete raditi. Pa to da. To su svi kazali. Svi su mi preporučili da ja nastavim, pošto vrlo to uspešno radim, imam dara, a i mnogi roditelji hoće, već su mi predlagali da dečica upišu te neke dramske radionice, a da ja budem ta koja ću da ih organizujem. Pa ne znam, razmisliću. Prvo ću da se odmorim malo, a onda ću razmisliti šta ću. Ali sigurno ću nešto kreativno da radim. Neću sigurno sedeti s krštenih ruku. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Uživat ćemo svi u ovoj predstavi, a vi pogotovo. Hvala i vama. Svako dobro. Eto, iz Niša za sada toliko, a nama preostaje da uživamo u svemu onome što su mališani za svoju vaspitačicu priredili. Eto, iz Niša toliko. Naravno, nastavljamo dalje sa programom.